Ćao svima! Spremite mi, molim vas, ovo, jel može? Važi, nema problema. Dakle, prvo će mi trebati moj ranac. Unutra je puno lepe žvake. Da. O, da, imam ideju. Polako. Uzet ću blender. Super, uspeo sam. Otvaram i punim ga žvakom. Dodajem želatin, zatvaram i uključujem. Tako je. Mislim da je spremno. Sad ću uzeti kalup i sipati sve unutra. Da, tako je. Kako lepo curi. Baš mi se sviđa. Cool. Reci, Balko, a? Frižider. A mogu da ga iskoristim? A frižider? Ne može. Treba i meni. Jel tako? Pa dobro. Imam jednu ideju. Idemo. Šta? Šta je bilo? Ništa ne vidim. U pomoć. Da, uspeo sam. Evo je frižidera. Stavljam unutra kalup i zatvaram. Ko je ovo uradio? A? Quentin, to si bio ti. Ne, možda on? Šefe, jeste li to vi uradili? Naravno da ne. Pratim vas. Pa dobro. Sad ću vam pokazati kako se pravi dobra hrana. Dodat ću jestivu boju i sve dobro promešati. Zatim sipam testo u kalup. Da, boja je prelepa. A sad mi treba malo vatre. Gotovo. Ajoj, kako vruće. Dobro je. A vreme je da dodam pilu. Svaka mi čast. Uradit ću to nekoliko puta. Čekajte. A zašto Brenner ne radi? Hajde! Konačno. Ups. Žao mi je. Ajoj, moja kosa. Quentin, baki treba pomoć. Imam ideju. Sipat ću Sprite. Bako, sad će ti biti lakše. Šta je to bilo? Dajte mi peškir. A vi ste profesionalni kuvar, jeli? A tebi je smešno, jeli? Ups. Naučit ću ja vas pameti. Dobro, nastavit ću da kuvam. Uz pomoć testa ću na tiganju nacrtati lepu facu. Tako je. Može da se okrene. A sada stavljam na tanjir. Dodajem šlag i tako sloj po sloj. Ovo je divno. Evo ga posljednji komadić. Ukrasit ću sve bobicama i to je to. Ja sam već isekao oblik. A sad ću uzeti šareni fil i početi da crtam. Da, tako je. Odlično mi ide. Okrećem i sve gotovo. Ja sam pravi majstor, ovo je moje remek delo. Quentina, šta je kod tebe? Kod mene sve odlično. Samo da izvadim iz frižidera i da stavim na tanjir. Eto, pogledajte. Kako se smešno trese. Zaista? Dakle, dragi, možeš da probaš? Koliko slatkiša. Probat ću ovaj. Bitno je da ne ispustim kao prošli put. Dakle, probat ću. Veoma ukusno. Da. Šta, mogu još i balon da napravim? Cool. Nastavit ću. Sad ću probati ovu slatku njušku. Kako nežno. Da. Baš mi se dopada. Cool. I ostala je posljednja torta. Ona je u obliku mačke. Neverovatno. Da. Ukus je predobar. Njom. Svako jelo je predivno. Dakle, svi ste pobednici. To, pobedilo je prijateljstvo. Onda hajde da počnemo sa kućicom od medenjaka.
Naravno, draga. Već imam pripremljene sastojke. Napravit ću tortu u obliku kuće. Naneću krem na kore. Svaki sloj ću pažljivo premazati kremom. Tako je. O da, odlično mi ide. To je to. Sada uzimam Skittles bombone. Ponovo pokušavaš da ukradeš moje bombone? Imam način da te odvratim. Uspelo je. Dakle, nastavit ću da ukrašavam torte. Sipat ću unutra Skittles bombone do krajeva. Gotovo. A sada stavljamo ostale kore. Odlično. Zatim nanosim krem na tortu. I treba sve lepo razmazati. Super. Ostalo je sve ukrasiti šarenim kremom. Želim da napravim dugu na torti. Ispada baš prelepo. Svaka mi čast. Okej. A sad ću istisnuti krem i hvatam sve kapljice na lopaticu. A sad ću jednim pokretom naneti krem na krov. Gledajte, to je prelepo. Wow, kako lepo izgleda. Probala bih. Ajuj! No, Leslie, to je za Rose. Kako se usuđuješ? Prestanite da se svađate. A neka svako uzme po jedan slatkiš. Da, tako je bolje. A šta to tako miriše? Tačno, moji medenjaci. Već su gotovi. Dakle, sad ću sastaviti kućicu od medenjaka. Prvo treba naneti glazuru. Treba napuniti svaki medenjak čokoladom. Odlično. A zatim dodajem detalje od bele glazure. Odlično mi ide. Zatim ću dodati malo slatkih konfeta. A sad mi treba KitKat. Evo ga. Stavit ću ga u pištolj za lepak. Ne mogu da odolim, moram da probam. Lepota. Dakle, ubacujem u pištolj za lepak i lepim sve delove zajedno. Da, uspelo je. Gledajte, čak se i vrata otvaraju. Odlično. Ali to još nije sve. Hajde da stavimo unutra jagode. One su sa moje bašte. A sada mogu staviti krov. Gotovo. Bako, ozbiljno? To je dosadno. Ja sam smislila da napravim kuću od žvake. Rose sigurno nikada nije jela tako nešto. Sve sam isplanirala. A blokovi od žvake podsjećaju na prave cigle. A unutra ću staviti puno okruglih žvaka. Da, savršeno. Ostalo je staviti krov. Savršeno. Sada mogu ukrasiti kuću. Za to ću koristiti puno slatkiša. Odlično mi ide. Ukrašavam krov i ne zaboravljam na samu kuću. Odlično je spalo. Kuća je tako slatka. Hajde što pre da pokažemo naše kuće, Rose. Wow! Napravili ste baš ono što sam htjela. Hajde da počnemo sa ovim medenjakom. Probat ću krov. Izgleda tako ukusno. Kako tvrdo. Ne, to neću jesti. A šta još ima? Wow! Čekajte, unutra su jagode. Neverovatno. A moram da probam. Ja obožavam jagode. Tako su slatki i sočne. Okej, a šta je u ovoj kući? Da vidimo. Oho, koliko slatkiša. Joj, kako sjajno. Hoću što pre da probam. To je prelepo. Pitam se, a kakva je sama kuća? Da li je ukusna? Jeste, to je prava torta. Neverovatno. Svidjelo mi se. Hajde da vidimo šta ima u ovoj kući. Wow, unutra su žvake. I jedva čekam da probam. Vreme je da napravim balon. Super! I ko je pobedio? Znam, sestra, čestitam.
Zaista, tako sam srećna, hvala. Hajde da vidimo šta je ispod mog klopca. Šta? Torta Barbie? Ali ona više nije popularna. Ja volim K-pop, a lovkinje na demone. Hoću tortu sa njima, je vam jasno? Naravno, draga. Daj mi par minuta. Dakle, sastavljam tortu. Prvo kora, zatim krem. Zapamtite to. I tako nekoliko puta. O da, savršeno. A sad ću odseći višak uz pomoć mog oštrog mača. Da, savršeno okrugla torta. Šefa, dajte meni mač. O, kako veliki. Super. I tako je oštar. Sigurno mogu sve seći sa njim. Šta? Odsekao si deo mog odela? Ajoj, niko ne sme da sazna da sam ja demon. Sakriću, dosta! Ne smeš više da se igraš sa mojim mačem. Daj ga, a ja ću nastaviti da kuvam. Premazat ću tortu kremom. O da, ova boja je prelepa. Odlično. Sada ovo podsjeća na mačku. Dodat ću oči, nos, usta i sve spremno. Ovo je omiljeni tigar iz lovkinja na demone. Super! Dakle, meni će trebati sirup od vanile. Hoću da prelijem svoju tortu. Wow, kako lepo curi! Odlično! A sad mi trebaju šarene konfete. Stavit ću ih odozgo. O, lepota! I na kraju ubacujem kolači u obliku loptinja na demone. A sa strane ću dodati par jastivih zvezdica. O, moje torte divna. Zadovoljna sam. Šta ja da radim? Dobro, imam ideju. Za početak ću ukrasiti tortu KitKat čokoladom. Odlično. Zatim stavljam rukavicu, uzimam glazuru i crtam na torti moju omiljenu lovkinju Rumi. Aha, još par dodira. Sada kosa. Odlično mi ide. Ostalo samo nacrtati lice. To je to, završio sam. Ispalo super, jel da, šefe? Da, Liv, probaj. Wow, napravili ste 3 prelepe torte. Želim da probam ovu. O, pa to je Rumi. Jako ukusno. A sad ću probati samu tortu. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, ljubičaste kore su prelepe. Torta je baš nežna. Topi se ustima. Stavljam like. Idemo dalje. Oho, ova torta liči na demonskog tigra. Sad ću da odsečem pače i da probam. O, ova boja je prelepa. Sve je jestivo i jako ukusno. Ova torta je ekstra. Svidela mi se. Ostalo je poslednje, jelo? Odseći ću pače. Tu je nacrtana Rumi. Moja omiljena lovkinja. Izgleda dobro, a kakav je ukus? Njam, njam, veoma slatko. A dakle, ko je pobedio? Odlučila sam, to je šef. Čestitam. Da, znao sam da je moja torta najbolja. Oni nemaju pojma s kim se takmiče. O, gledajte šta sam našla. Hoću sladoled. Krenite. Sjajna ideja. A ja počinjem. Imam gomilu jagoda. A sad ću je seći i staviti u kalupe za sladoled. Odlično. Dalje vadim korejsku gaziranu vodu. Otvaram i sipam u kalupe sa jagodama. O, da, tako je. Polako. Super. A sada to sve treba zaladiti. Uradit ću to uz pomoć spreja za hlađenje. O, da. Dobila sam prelep sladoled od jagoda. Može se probati. Gotovo. Nije loše. Kventina, šta ćeš ti?
Ja? Žvaka! Obožavam Huba Bubu! Dakle, koristit ću svu žvaku koju imam. Stavit ću sve u činiju. A zatim ću uzeti brener. Slabo radi. Kako moćno! Šefe, izvinjavam se. Nisam vas primetio. Dakle, treba istopiti žvaku. Uspelo je. A sad ću sipati tečnu žvaku u kalup. Da, odlično mi ide. I dodat ću šarene konfete. Eto. A sad mi treba sprej za hlađenje. Fibi, dodaj mi, molim te. Hvala. Ja prvo treba ugasiti šefa. Gori mu kapa. Gotovo. A sada mogu zalediti sladoled. Super, uspeo sam. Ubacit ću ga ovdje. I to je to, završio sam. Šefe, hajde, krenite. Dobro. Uz pomoć miksera ću mutiti par jaja, brašno, mleko i šećer. Da, tako je. Uključujem mikser i čekam. O, da. Dobio sam savršen krem. A sad mi treba sprej za hlađenje. Odlično. Nekoliko sekundi i moj sladoled je spreman. Sada uzimam specijalnu kašiku i pravim nekoliko kuglica. Prebacujem ih u čašu. A zatim prelivam čokoladnim sirupom. O da, to je savršena kombinacija. Ukrasit ću sve mlečnom i belom čokoladom i čokoladnim mrvicama. A da, dodat ću još slatki štapić. I to je to. Jeste stvarno sve ovo napravili za mene? Neverovatno! Hoću da probam prvo ovaj sladoled. Obožavam jagode. Ovo je jako ukusno. Ovo liči na voćni led. Prelepo. Idemo dalje. Šta je ovdje? Probat ću. Šta? Sladoled od žvake? Nikad nisam vidjela tako nešto. A da li ću uspjeti da napravim balon? O, da! Prelepo! O, što je ovdje? Sladoled sa čokoladom. Klasična kombinacija. Pa, Miloše, u ovoj rundi imamo 2 pobednika. Quentin i Fibi. Šta? Ali kako to? Ja sam najbolji šef, a oni su samo amateri. I dalje sam gladna. Spremite mi pastu, molim vas. Okej. Prvo treba skuvati špagete. Da, tako, Fibi. I ja ću raditi isto. Ozbiljno? Što tako komplikujete? Kod mene će sve biti mnogo jednostavnije. Napravit ću instant nudle. Tako je. To je strašno. Dakle, moja pasta je već spremna. Stavit ću je na tanjir. To je baš dosadno, šefe. Ja ću obojiti svoju pastu u roze. Tako će biti mnogo lepše. Aha, promešat ću i staviti sve na tanjir. Dodat ću sir i ukrasiti sve peršunom. Eto, ja sam završila. A ja ću koristiti premium paradise sos. Odlično će odgovarati mojoj pasti. Osim sosa ću dodati čufte i ukrasit ću sve zelenilom. Da. Gotovo. Liv, probaj. Svaka vam čast. Hoću da probam prvo. Kineski rezanci. Pa dobro, probat ću. A ništa posebno. A šta je ovdje? Pasta sa čuftama. Izgleda baš privlačno. Sad ću probati. Da, svidjelo mi se. Ukus je super. Opa! Roze pasta sa sirom. To je fantastično. Rešeno, pobedili su šef i Fibi. To, moja pasta je najbolja. I moja. Tako sam srećan. A Quentin je gubitnik. Ja imam tako lepo prstenje. Ovdje i smaragd i rubin, pa čak i dijamant.
Došla mi je ideja. Hajde da započnemo kulinarski izazov. Svaka devojka će biti zadužena za određeni kamen. Pošto su svi već ovdje, hajde da počnemo. Ja hoću tortu. Odlična ideja. Imam ono što ti treba. Sad ću dočarati zelene kore, a zatim izvaditi zeleni krem boje smaragda. Treba brzo sastaviti tortu. Dakle, kora, a zatim krem, opet kora i ponovo krem. Tako do kraja. Dakle, tortu sam sastavila, znači vreme je da je premažem kremom. O, kakva lepota! Zatim ću sve lepo razmazati uz pomoć lopatice. A sada dižem tortu na vrh. Tako je. Wow! Kako lepo, Phoebe, bravo! Leaf i ja smo već također sastavile svoje torte. Sada hajde da dočaramo ovdje prelepo dragoceno kamenje. Wow, divno! Rubini tako pristaju mojoj torti. Sada treba napraviti karamelu. Sipam u šerpu vodu i dodajem malo šećera. A zatim ću dodati malo vatre. O da, gotovo. Uzimam jagodu na štapiću i umačem je u karamelu. O da, to je prelepo. Karamela se stvrnula. A znači mogu ukrasiti svoju tortu jagodama. A ovdje ću napraviti lepu šaru. O, divno. Pogledajte, zar to nije prelepo? Da vidimo šta je ispalo. Nije loše. Ali nedostaje još malo rubina. Tako je bolje. A na vrh ću staviti krunu. Ja sam završila, pogledajte. Wow, Leaf, tvoja torta izgleda super. I ja sam nešto smislila. Stavila sam šljakice na svoju tortu. A sada uzimam kašiku za sladoled i pravim malo udubljenje u svojoj torti. A zatim ću ovo ukrasiti lepim dijamantima. A zatim ću dodati malo zlata. O, fantastično! Ali to još nije sve. Gledajte pažljivo. Dočarala sam lepu plavu lizalicu. O, da. Stavit ću ih u krug. Tako je. O, ideja. A šta ako izmrvim lizalicu iznad slatkog srca? O, kako lepo. Ukrasit ću torta odozgo i to je to. Ja sam završila. Oho, Molly, ispalo je baš divno. A ja pravim smaragdne kristale od slatke karamele. Treba samo iseći potrebni oblik. Da, kako sjajno ispada. Ja sam majstor. Baš mi se sviđa. A sada treba dodati malo magije. Hoću da cela torta bude u kristalima smaragda. Tako je. A ovdje neka budu slatke kapljice. Joj, kako lepo. Naše torte su spremne. Prijatno. O, kakve velike torte. Hoću da probam prvo ovu zelenu. Probat ću prvo ukras. O, to je super. A kakva je sama torta? Joj, kako je lepa iznutra. A ukus? I ukus je fantastičan. To je tako nežno. Ekstra. A svidalo mi se. Idemo dalje. Sad je na redu ova torta sa dijamantima. Izgleda ekstra. O, i ukus je predobar. A kakve su ove lizalice? Super su. Dakle, ostalo je samo da probam rubinovu tortu. Izgleda savršeno. I ukus je predobar. O, ovdje je i kruna. Sad ću da je probam. Kako mi stoji? Super. Dakle, ko je pobedio? Moram da razmislim, to je teško. Odlučeno. Svi su pobedili. O, svako od nas je pobednik, to je sjajno. A sad mi pripremite burger, jel može? Toliko sam gladna. Naravno. O, pala mi je genijalna ideja. Koristit ću blender. Sipat ću ovdje brašno. A zatim dodati jaja i malo vode. Ostalo je sve promešati.
Sada imam testo. Dodat ću malo crvene boje. Da, sada mešam sve to. Još malo. Wow, pogledajte kakva lepota. Izgleda savršeno. A sad ću pripremiti lepinju uz pomoć moje magije. Treba mi samo vatra, to je to. Sada sečem lepinju na 2 polovine. Dodajem sos. Zatim stavljam paradajz, salatu, posle sir i malo slanine. Da, dakle, takav divan miris. Da ja pržim pljeskavice za moj burger. Stvarno ukusno mirišu. Mogu li ja uzeti jednu, molim te? Naravno, hvataj! Prva pljeskavica će biti tvoja. Izvoli. Pravo na burger. Baš ti hvala. Dodajem kečap i zatvaram lepinjom. Unutra sam napravila srce i napunila ga sirom. Svaka mi čast. I ja sam već sastavila svoj burger, ali nešto mi nedostaje. Znam. Treba dodati malo dijamanata. Odlično izgledaju na mojoj plavoj lepinji. A uz pomoć kalupa i šljokice ću napraviti prelepu zvezdicu. Da, sad je savršeno. Ja sam odlučila da napravim slatki burger. Trebaju mi žele bombone. Stavit ću ih na lepinju. Zatim dodati šlag. Posle mi trebaju kisele bombone. I još malo želeja. Preliću sve kiselim džemom. I pokriti zelenom lepinjom. Zatim stavljam kalup. I sipam unutra slatki sirup. To će biti jako ukusno. Ja sam završila. Bela, prijatno. Čega da počnem? Hoću da probam prvo Molin burger. On je tako lep. Pa to je super! Klasični burger, sviđa mi se. A sada želim da probam Phoebin burger. Dižem kalup. Wow! Nešto slatko teče po burgeru. Sad ću probati. Ovaj burger je sladak, sviđa mi se. Dakle, pre nego što izaberem pobednika, moram probati posljednji burger. On je sa sirom, cool. Ukus je predobar, ali ko će pobediti? Odlučila sam, pobedili su Phoebe i Liv. Čestitam! Super! Molly, ne brini, imat ćeš sreće drugi put. Da, nadam se. Sad sam žedna, hoću koktel, jel može? Važi, odmah počinjem. Imam 2 jabuke. Bacam ih u vis. Sad je važno brzo ih iseći. Koristit ću noževe. Kija! Eto, sve sam isekla na komade. Sada to treba izgnječiti. Da, odlično je ispalo. Napravila sam sok od jabuka. Uzimam špric i punim ga sokom od jabuka. A zatim sipam to u vodu. Gledajte, napravila sam džus kuglice. One su spolja elastične, a unutra tečne. Dakle, sipat ću sve kuglice u lepu čašu. A zatim dodati zeleni čaj. A čašu ću ukrasiti slatkim sirupom. Kako divno ispalo. Sviđa mi se. Ubacujem slamčicu i gotovo. Sjajno! Ja sam smislila da napravim slatke čašice od ovih bombona. To su najkiselije bombone na svetu. Sipala sam ih u kalupe, a sad ću da ih istopim uz pomoć fena. Divno! Treba sačekati da se stvrdnu i to je to! Gledajte, uspela sam! Ali to još nije sve. U svaku čašu sipam Skittles bombone. Tako je. A zatim treba sve preliti sprajtom. Pažljivo. Tako je. To izgleda baš dobro. Ostalo je ukrasiti sve šlagom i gotovo. Liv, vidi, a šta si ti smislila? Ja pravim koktel od lubenice. Taman sam je očistila od kore i dobila sam savršen rubin od lubenice. Uzimam malo lubenice i stavljam je u blender. Zatim dodajem sladoled i posle sipam mlijeko. Tako je.
Ostalo je sve umutiti. Dovoljno. Moj koktel je spreman. Sipat ću ga u rubin. Ukrašavam sve šlagom i ubacujem slamčicu. Eto, i ja sam završila. Odlično. Prijatno, Bela. O, svaka vam čast. Sve izgleda tako lijepo. Hoću da probam ovaj zeleni koktel. Čekajte. Kakva je to kuglica? Kako sjajno puca. Svidelo mi se. O, što je ovo? Tu ima čak 5 koktela. Sad ću probati. O, divno. Da li je i čaša jestiva? Oho, jeste! To je žele čaša. Odlična ideja. I ostalo je da probam posljednji koktel. On je predobar. Od lubenice. Baš osvežava. Dakle, ko će pobediti? Odlučila sam. Liv, ti si najbolja. Ja? O, da, pobeda je moje. Ja sam apsolutni pobednik. Hvala. Jel vam se dopao naš izazov? Onda stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao.